moja jagoda. Zaboravio sam juče nešto da ti kažem. Ne znam kako, ali nisam ti rekao. Teo sam, ali nisam. Primetio sam da se rode ne vraćaju u naš kraj. Proleće, vreme je za rode, a njih nema. Znaš, Jagoda, otkad si ti otišla, ja sam se bavio malo rodama. One su čudne životinjke, Jagode. Kad su one otišle i neće da se vrate, to je upozorenje da je u našem selu nešto loše. Pravo da ti kažem, Jagoda, bojim. Nešto nije u redu. Ohladit će ti se kafica. Ajde si. Ajde, ustajanje. Ajde. Nemoj posle da se svađamo. Čuješ? Ti ga nek spava, nek se odmara. Ima budale koje će da crče za njega. No neka. Ostarit ćemo i mi, pa ćemo da vidimo. Otegnut ćemo i mi papke, pa ko će onda da ga služi. Mama, ostavi ga, sinoć je kasno legao. Da se plašim nešto je pametno radio do ta doba. 20 minuta je otključavao vrata od stana. A ti si mi baš mnogo koristan, a? Doneseš hleb i mleko i to samo zato što ti je usput dok kupuješ te tvoje novine. Da nema novina, ne bi iz kuće izlazio. Samo te novine interesuju. Mene bar nešto interesuje u životu. A tebi bi bilo bolje da se zainteresuje šta ti sin radi. Ma zbog njega da idemo na robiju. Bolje na robiju nego u ludnicu s tobom. Ne treba budilnik, imam vas dvoje, mislim. Svađajte se malo tiše. Pa zbog tebe se i svađamo. Troje, možeš ti da prekineš? Što moraš od ranog jutra da mu drobiš? Znaš, tebi i tvom sinu je podne rano jutro. Normalno sve sada ručam i kafenišem. Što me nisi budila, čoveče, šta ti je? Budila sam ti, sine, kako da te nisam budila, kako... Jel ovo moja kafa ili njegova? To je moja kafa, Njegova moj je, butlje mi, ajde, daj ti polako, uzmi polako, ostalo. samo polako si. Ajde, sine, evo, spremila Meni sam uvek ti ostaci. sendvič, ajde. Šta ostaci, šta kukaš? Evo ti, pi. Napio se. Ajde, idi sad. Idi, pametno. I mani se onog ekstra, čuo? Da, dobro si me setio, čovječ. Vidi kako je smršao, vidiš kako je smršao. Sine, ajde dođi na ručak, pravit ću išne nokle sreća, a? Nemoj da zaboraviš, jesi čuo? Neće ništa da mu bude. U njegovim godinama ja sam bio ko grana. Samo da se mane onog eksera. Gde si, švabo? Napravi mi jednu švombu. Švomba? Šta mu je to? To ti je, brate. Malo vode, mnogo kafe. I najviše šećera. Za naglo buđenje. O, Pero, Dobar dan, kako ste? Kako je, Pero, kako ide? Evo, ide nekako. Dobili ste plavi koverat i to od suda, ako na moje oči verovati. Suda? Kog suda? Jel ovog našeg, a? Ne, nego iz mađarskog. A naravno da je iz našeg suda. Ne, nije beogradski. Verovati Žigu je iz Pančeva. Pančevo. Otkud Pančevo? Ne znam. Potpišite ovde. Evo tu. Ništa ja ne potpisujem. Nikad ja nisam bio u Pančevu. To opet onaj tvoj magarac nešto zabrlja. Pa neko mora da potpiše. Šta ja da radim? Da kažem da vas nisam našao? Ali na kraju će vas ipak ukebati. Dobro, dajte.
Jaj, Pero, ti vidiš kako rođeni sin možda te upropasti. Ajde, čuti malo, molim te. Hvala ti, Pero. Ajde. Nema na čemu. I? Šta sad? Ćao, devojke, izvinite, ja sam se sinoć zadržao, bilo neko predavanje na Kolarcu, pa sam bio posle u biblioteci. Dakle, knjiga. Šalim se, ne, nego nije bilo zaista ništa novo i zato vas nisam zvao, ali sad, retko se, ponekad se desi da naleti nešto ovako i zaista ih ima užasno malo, imam samo 2 komada, pazi, svaki ima serijski broj. Nevjerovatno. A voda od koje prave, sa nekog izvora tamo u Francuskoj, iz dubina, planina Južne Provansi. Bio je taj neki ekstra orta, kaže da to fenomenalno izgleda. Uglavnom, evo ga, to je. Novi Gucci, a? Pazi, totalno nevjerovatno. Pazi, nevjerovatno i dizajn, i kutija, i sve, mislim, potpuno se onako poludeli, znaš. Lep je. Pa ne znam, No, meni se uopšte ne dopada. Okej, dobro, pazi, ja mogu da skočim do Listićeg Jarka, on donesem im ja, mislim, to je 5 minuta meni, znaš, tamo u našem hangaru. To je Entrustardija, imam Palomu Picasso, ali devojke, ovo je veliki hit, zaista veliki hit i ovo je, mislim, ja vas cenim onako kao stvarno iskusne kupce, kao ljude koji se razumeju ovo. Vi znate da jedan isti parfem ne miriše isto na svakoj od vas. Daj. Dajte. Pa da, to je zato što ste vi različiti. Mislim, definitivno. Da, a pazi to, vi isti parfem ne doživljavate isto. To je nevjerovatno. Pogledajte moje se. Šta piše? Aj pogledaj. A? Šta piše? Piše Gucci. I ovo dole nešto malim slovima, ne znam, na engleskom. A provaljaš neku razliku? Nije isto. Moj brat se meni ovu majicu kupio kad je Zvezda igrala prijateljsku sa Galatasarijem i on se kune da je ovo kupio u Guccijevom butiku, a ovo nije isto. Vidi, stvar, nije isto. Nedostaje slovo. Piše Gucci. Fali slovo, jel? A šta igra brat se više vezan, da? Ma dobro, ne pitaj me, mislim, od kad je došao ovaj Španac za trenera, mislim, stavio ga da igra odbranu. katastrofa. Strašno. I šta kažeš fali slova? To je devojke zato što mi nikad nismo imali priliku se suočimo i susretnemo uopšte s nečim što je iz Guccijevog custom shop. To je to, znaš, to je ekskluzivan. Custom, to ti je na engleskom ono jedinstveno, specijalno, po meri, za tebe. Sve to? Šta? Mislim, sve to znači ta jedna reč. Pa da, znaš, u nekom ono, kako kažem, prenesenom nekom, ovo je značajno, znate da mi je sad 100 godina? Pa naravno. I oni su sad specijalnu seriju napravili kao tu custom seriju, razumeš, za to. I oni su se zaista zvali, nevjerojatan podatak, ono su se zaista zvali GUCHI na početku to kad su predstavili. To mi ispričao ovaj dečko, on živi u Parizu, mislim, a radi baš u Provansi, baš u tom custom shopu tamo koji... Ili imaš jedan iza mene? Pa ne, imam samo 2. Ej, čekaj se, vidi to. Dođi. Neću se ljubim. Ne, viče kao ne dolazi u obzir. Ne i ne. Švabiću, veruj mi, ako mi ovo uradiš... Šta se primio, nisi toliko glup, nema viče. Dobro, fino kažeš kaj ti treba i sve okej. Ja, brate, kad glumim tu malter otpada. Ma da. Šveci sam obećao, znaš da ću da je dam jedan, pošto sam nešto ude... Koje jelice? Ne, neko tamo od njegove, od neke one... Šta mu dođe, neka strina, nije važno, on se ude nešto. Pa šta će njoj, mislim, Gucci custom shop u Mladenovcu, razumijete? Nema ona pojma. Znaš, mislim, ovo zaista mislim da ide u prave ruke. Jeste provalili?
kako je kutija malo ono zgužvana kao. Jeste vidi kako je ovo moje... Vidi, Pa da, vidi kako je to stvarno. je sad ovaj novi fazon, ne znam da li znate, relic fazon se to zove. Jeste čuli za to? Da, čula Pa sam. to je, znaš, ovo kao zgužvano, sve nešto postareno, kao gitara, kao duksevi Pa fazon. jeste, pa imam i ja jedan takav duks. Pa da, kao recimo neki fazon, znaš, ono staro vino. Staro vino je bolje. Pa, staro vino. No, meni se to uopšte ne dopada, mislim. Brat kaže to uopšte nije u fazonu i potpuno pravo. A ja kad bi se pojavila sa nekom iskabanom trenerkom, mislim, dobila bi šamarčinu. Šta ono, baš, šta, da. Ne, znaš šta, djevojka, samo kažem, ovo košta, recimo, sigurno više od 100 € u radnji. Ne, ali dobro, ja stvarno hoću, pošto sam stare mušterije, hoću da mu učinim evo za 70, nego. A? A kupujete sva 3? Svako, a? Ako uzmete sva 3, onda, evo, 50. Ja mislim da je to pošteno. Znaš, ja ne mogu ispod toga, mislim, ovaj čovjek ima se naljuti, znaš. To je ispalo iz kamiona, što se kaže. Što? Ajde, 5 minuta se objasni. Evo, samo nešto dobro, izvini. Lud je, izvini. Šta ti, bre, šta me dižeš od stola, čovječe, sad sam treba pare da im uzmem. Šta sad je 3 dana? 3 dana piješ, ko zna šta budeš se tu tvoje nesudu s onim kreterima. Mene Dule paco zajebava. Daj, bre, čovječe, šta ti? Si pare trebaju čemu vrati. Slušaj, bre, da ti kažem. Neću te slušati. Šta znači slušaj, bre? Šta znači slušaj, bre? Samo se nisi javio. Nego ono drugih mora da čuje kako ti lumpuješ i trošiš pare u njegovoj glavi, to znači da trošiš njegove pare, njemu se ne javljaš, a ne vraćaš mu Pa lovu. šta nam je uvali ovo govno, jebote, piše Popizdeo Gucki, je. jebi ga, piše Gucki, aj ti to objasni. Kako što sam, jesi rekao da uzmeš šta god mi da? A daj bre, jebote, stvarno mi, boli me bre, kurac više za Duleta, majke mi, pun mi ga jebote, daj nek udari više. A ja ću lično za ovo da mu kažem. Ti ćeš što mu kažeš? Lično ću da mu kažem. Reci da. Evo baš pričam s njim. Hoće nešto lično da ti kažem. Evo kažem. Ćao, Dule. Gde si, Predraže, mali vraže? Jeli, kako tebe zovu? Predraže ili Predrage? Ili možda Predragu? Ne znam, Dule, nisam nikad razmišljao, mislim, o tome na taj Pa način. nisi ti izgleda ni o čemu razmišljao. Boli te uvo, spavaš kod roditelja do 12, voziš kola koje si kupio od tuđih, ponavljam, tuđih para. A ovamo ne znaš ni kako se zoveš, moj Predraže. Dođeš mi pare i očekujem da mi ih vratiš. Jel ti to jasno? Evo, Dule, u subotu ti vraćam sve do banke, keve mi, eto. Ne moraš do subote. Evo ti do ponedeljka, jebi ga, zato što si ekserov drug. To ti je Dule Hypo banka dala grace period. Ne znaš šta je taj grace, ali ne veze. Grace, to ti kao neki ler, jebi ga, da uzmeš na ler nešto. Ti si našo magarčino mala. Nemoj ti da mi objašnjaš šta je grace, bre, pička ti materija. Vraćaj lovu u ponedjeljak i tačka, jel ti jasno, bre? Hej, jebote, daj mi ovog eksera, to je Aleksandra. Evo, za tebe. Ovo našo da mi objašnjaš šta je grace. Kaži Dule. Alo, Aleksandre! Ili Aleksandru. Slušaj, vidi s ovim tvojim malim. Recimo da se ne zjeba puno, mislim, vozi kola od moje love. Rekao sam. Treba se na moj račun, to uopšte nije gotivno. Sad ćemo da uzemo neku lovu pa ćemo ti donesemo deo. Vrati onda popodne do mene da završimo ono naše. Slušaj, sad me čeka jedna klinka ovde. Pazi, to je strašno. A ti? Nesretniče. Ili jebeš šta? A pa malo kad ne leti. To ti je za tvoje godine odlično za ten. Ajde, dođi ti popodne, nemoj da me zebeš, pošto ću da vas karam obojicu u tandemu. Ajde, odo, čao. Spava svaki dan do 12, do 1. Kaži da sa Skevom gledam neki film, jeba. A evo, kaži ti da je gledao s Kevom film do kasno. Kaži, Ćale to gledao film. Ne. Te bezobrazne gleda sa Ćalom. Jebote, šta me ložiš, koji ti kurac je? Ti njemu objašnji. Jedi Koji govna. si ti idiot. Jedi govna. Ajde odradi ove klinke i idemo kod direktorke po pare. Čuče, tako me probada nešto. Pa ostavi pušenje. Ma, ostavio sam. Ne pušim više. Gde su devojke? Pobegli. Derete se ko nenormalni i devojke otišli. Jebote, pa kako da vratim pare kad me sjebeš, kad god treba da uzem neki evro, jebote. Jel imaš kredit? Daj da ih zovemo, jebote. Švabo? A? Čekaj, brate, ja će reguliše neko ovo. Pa stavi na crtu, što me jebeš sad ti, šta ti je? Gde si parkirao kola? Tu su. Gde? A tu su. A? Čekaj, jebote. Rođaš, jesi ti normalno?
A? Ne znaš da ti je auto? Čekaj, bre. Znam, bre. Čekaj. Ja sam... Da, pa ja sam go... Otišao sam na pljeskavicu i onda sam... Šta? Na pijaci mi je ostao jebate. Ja sam otišao peške kuće, razumeš, onda sam pljesku. Da, ladno na pijaci. E, taksi! Taksi! Imaš ovo za taksi, a? A imam normalno. To, majstore, bravo. Odraćete dule kao volaj. Neće, neće. Neće. Aki otvore. Aki, danas nema gledanja. Vukice, pošalji mi, molim te, onu novu malu, onu desanka, stojanka, kako je već beše ime. Samo brzo. Sad ćete vidjeti ko nam uči decu, ko im priča o Aristotelu i o Platonu. Dobar dan. Eto, opet neki muškarci došli u našu školu, a vi mene zovete. Dobro, ajde. Stojan. Aleksandar. Švabić, osobito mi je drago. Nećeš mi verovati, ali baš tebe trebamo. I to znaš radi čega? Radi tvoga nosa, ne radi tvojih nekih drugih talenata. Pa znate šta, nos ne služi za ono za što ga vi koristite. Nos se ne gura u tuđe stvari. Mada može i to. Slušaj, mala, nemoj da se prenemažeš, molim te. Ovo su moji bivši đaci, moja draga deca, vrlo vaspitani momci. Doneli su ovde neke parfeme koje Gucci, direktorka, Gucci. To je ozbiljna firma. A pošto se mi gušimo u tvojim parfemima, red je da sad i ti malo nama pomogneš, jel tako? Ajde, vidi, molim te, šta je to? Jer ja bih htjela da kupim i da podelim na kraju školske godine, a imam puno žena, a u to se ne razumem. Pa vi mora da ste neko ozbiljno preduzeće, momci. Mislim, čim ovako prodajete po školu. Što tako, mislim, odmah analitički, mislim. Mi snabdevamo najbolje butike u gradu, a direktorke smo doneli na noge zato što je to naša direktorka. To su fini momci, znam ja i Švabine roditelje, pošteni ljudi. Ajde, ne mlitavi se, pomiriši, brate. Dobro, ajde, dajte. Izvolite. Ovo je otvoren, jel? Izvinite, mogu da dobijem neki neotvoran, pošto danas ima svakakvih prevaranata, pa... Možeš, to da ne možeš, šta mi nemamo šta da krijemo, znate. Što je u izlogu, to je u radnji. Pa nije vam baš mnogo naivan ovaj vaš bivši đak, direktorka. Samo je zelen. Pa jeste zelen, ali ajde bre, požurite s tim. Samo polako, direktorka. 3 put meri, jednom seci, ja sve volim polako. Mislim, evo, ja bi jako volao da vam ga stavim. Ja, polako. Što hoćeš ti? Šta? Ne, evo, ja ću da vam ga stavim, a vi mi ga pomirišite. Dobro, lepo. Znate šta, ja ću ovo da skratim, pošto ja ovo ne bih ni mirisala, da se ne bih zarazila, pošto je ovo falsifikat. Šta je rekla, falsifikat? Pa Švabiću, kakve su to karifeke, ako Boga znaš. Nije, direktorka, nije falsifikat, majke mi, Radmile mi moje, zaista nije, pa niste ga ni pomirisali. Ajde, pomiriši ga, ne bi oni meni prodali falsifikat, to su moja deca. Ja? A što onda piše Gucci? Pa zato što to je ta firma, Gucci. A što onda ne piše G-U-C-C-I, a ne Gucci, pa svuda piše G-U-C-C-I. Ne, stvarno, znate šta, ja ovo ne bih kupovala, a i moram da stigam na čas. A vi, direktorka, što bi rekao ovaj vaš bivši učenik, 3 puta merite, a jednom secite. A ti, dečko, da nađeš nekog drugog da ti ga pomiriše, a? Prijetno. Pa šta joj bi? Zašto neće da pomiriše? Ne znam, direktorka, zaista nešto je besna, ono što mi nije jasno. Dragojla, dobar dan. Dobar dan. A koji si ti?
Ja sam. Peđa! Sine moj. Otko ti? Evo tu nešto poslovno tako. Radiš? Radim, kako ne. Hvala Bogu. Pa da. A nisi mu zaboravio. Kako vas da zaboravim? Ajde, budete dobri. Idi, sine, radi. Već. Evo te, Dragojla, evo. Znaš koliko me je puta cinkarila kod direktora? Direktor bio neki mutan tip, nešto petio slovo, školskom ovo. Gluposti ti pričaš tamo unutra, a? Kako su to glupe fore? Da mi ga pomirišiš da... Čovječ, kako me je iscimala, bre, kako se ona ponaša. Da se suzdržiš. Kako da se suzdržim, čovječe, kao vi ste neka filja firme, mali je zelo. Znate da se ona lepo ponašala i ja bi se lepo Šta ponašala. hoćeš da prevaspitaš? Neću da prevaspitam prodamo baš. robu i da uzmemo njihove pare, treba njihove pare. Tu grešiš, čoveče. To kupac ne sme da oseti, razumeš? Šta? Ne sme da oseti tu beznadežnu poziciju, razumeš, u kojoj smo. Kupac mora misliti da je jedan od 1000. Znaš, ako provali da ih jurimo, oni će da zapale. Pazi, mi prodajemo ekskluzivnu robu. Tako razmišljam. Kapiraš? Jebe se, mrte. Ti i ja, ko da živimo u 2 vremenske zone. Okej, ko da ste ti u Japanu, a ja u maloj Moštanici. Ne, stvarno, kakav red? Kaka ekskluzivna roba? Mi prodajemo šećernu vodicu Duleta Pacova. I šta sad radiš ti, ludakom? A dobro, brate, ajde, opusti se, jebe. Šta da se opusti, moramo sad kod njega. Hoćeš ja da ti ga stavim, a ti mi ga pomirišiš, pazi, to može da te osveži, ozbiljno ti kažem, je. Kad bi mi dao malo tvoj mozak da se opusti. Kad bi ja imao mozak, stari moj. Tačno. Dobar dan! Ja tražim onaj deo što se ušrafi. Na šta se ušapi? Pa ima kako da rečem onaj glavni, on nosi, a ovaj ispod onoga, lavabo. I sad, ali on ne nosi, on se samo ušrafi. A na šta se ušapi? Pa kako da ti objasnim, na taj glavni koji nosi. I ovaj ne nosi ništa. On je samo dođe između... A na šta se ušapi? Pa na taj glavni! Kako da ti objasnim? Aki, oteraj tog degena sa štanda, bre, mozak me zaboli njega, Molim vas, gospodine, ja moram da pitam. Ajde, marš Ako odavde. nemate, recite mi bar Beži, cenu. bre, odavde, bre, morončino jedna, jebaću te u dupe, ja to tvoje moronsko pička ti materi. Mamu ti jeber. Kakih ljudi ima, dakle, izviru ovi. Slušaj, Draganica, ajde dođe sutra, molim te, vidiš šta mi radove ljudi, nervozan sam u pičku materi, ajde, molim te, ajde srce, molim te. Ćao, Dove. Gde ste, momci? Pošto salata. Jeste za kafu? Aki, stavi kafu, donećeš meni ekseru u kolaj. Švabo, daj mi te ključe od golfa. Ajde, šta si se usro, neću ti uzmem kola. Krnciju idem. Ključe slobodno što. Ajde. Dole, nisam donao lovu. Nemam. Nemam. Dođu. Vranco. Evo ti još ovih gučih parfema, moraj to se uvalja. Čekaj, kako misliš? Brzo i skupo, eto tako. Daj, čovjek. Nemoj odmah da mi sereš, samo uvaljajte, ne treba lova odmah i sve okej. Evo ti ove 2 jakne, to ti je ko bonus, vi kako su dobre, one su sad moderne, to ćeš da uvaljaš ko iz pičke. Za to mi dođete 2 glave po jakni. 2 glave? 2 glave, pa šta hoćeš? Nemoj to pokvariti. Ja sad ulazim u malo jače kombinacije, ne mogu ja dozvolim da me karaju klinci ko Švaba i ne znam, ja. Ne, brate, ne, ti si moj ortak u Razeru. Zato ti kažem, stvarno ulazim u jednu veliku igru, veliki posao. Treba mi svaki dinar. Ti jasno? Jasno. Razumeš? Ajmo na kafu.
Dule, kava. Proturi. Ja neću. Ajde, ne mogu sam da pijem, ajde. Slušaj, nasućeš Švabi litru soka da odnese Kevi za rođendan. Ajde, blago meni. Jo. Ajde, zapali. Ostavio sam pljuge danas. Ajde, ne seri, bre. Ajde, zapali. Ostavio si pljuge. Moj aco. Ti misliš da je meni drago da sedim na ovoj smrdljivoj pijaci svaki dan, a onaj patak tamo sedi kod Mikija nosenje, gleda pičke, boli ga uvo, jebi. Ja se ovde maltretiram s ovim degenericima. Pa nisam ja rasto na njivi, bre. Ko da ja ne da se kurčim, uzmem lepo kilo za šećeri, stavim na ulicu i gotovo, jebi ga. Nego neću, bre. Držim se ove svoje robe. Ne diraju oni mene, ne diraju mene njih. Ali nema, brati, ni vas dvojica da me vučete za živac, jebote. Ni ti, ni onaj mali, jebote. Ja sam dao pare, jesam. Vratite lepo i da radimo posao dalje, normalno, jebote. A ne ovamo, slušam razne priče, jebi ga. Mali troši nemilice, neki petice koke za noć, jebote. Koji su to fazoni, a ovamo kao nema da joj vrati lovu, jebote. Pa gluposti. Ma kakve gluposti, bre. Ajde. Ko to priča? Ma pričaju ljudi svašta, jebi ga. Poslije će neko pomisli da se neka cava, jebi ga, koju može da radi mali Švaba, jebote. Ne kažem ja, on je žilav, jebi ga, ima herca i sve to, ali, brate, ne može tako više, ne može, eto, ne može. Znači tako? Tako je, mili moji. Kakav je fukaš, a? Aki pravi gromovaču. Trošimo kilo kafe za prepodne. Jeli, bre, ajde izađemo nekad, znaš kak ima klinki po gradu, ti pamet stane, bre, nekad ko ja i ti sami, akcija i to. Jesi u fazonu? Može. Dobro, aco. Stari druže. Dobro, Dule. Jesi ti nešto ljut na mene? Ne. A što sam u kurcu? Ko nije? Ko nije, Borazer? Kome da prodaš ovog uči sranje, leba, a? Daj bre, majke mi, pun mi ga je kurac više, nek nađe druge ovce za šišanje. Što mu nisi rekao, je? Majke mi ima da izrokam i njega i onog njegovog majmuna, je. I šta kao, lova u ponedeljak, a? Ali dobijate još lažnjaka i jakne iz Turske, jebote. Koliko tražiš za jakne, lebate? 2 glave. A da, jebote, pa kome da prodaš, čovječe, to tursko sranje za 100 evra, jebote? Po jakni. Šta po jakni? Duži nas 2 glave po jakni zemljače, nemoj se praviš blesav. Ti nešto nije jasno, idi pa raspravi s njim. Samo pre toga vrati one pare što si mu dužan. Ti tu držiš predavanje. Kao da ne znaš kako se igra ta igra. I gledaj, bre, da voziš. Gledam, brate, nemoj ti da brineš kako ja vozim kako ja vozim. Ti se njega bojiš, brate, to je ono, jebik. Vi ste kao neki ortaci, brate, ali ti ga se bojiš. Koga se boji? Pa ne znam šta da mislim, čoveče. Vi ste kao, najbolji ortaci, domci, kurci, palci, jebi ga, nama uvaljaju najgore govna, jebote. Što nam ne da one bunde što je kikan dono iz Beča, što se prodaju za 5 soma. Ne, brate, vama guči iz malog mokrog luga, jebi ga. Ne mogu ti slušam, stani ovdje. Stani ovdje kad ti kažem. Idi kod onog polovu za poker aparate. To je tvoj drug, nemoj ja da intervenišem. A brate, to je moj drug, vidjet ćeš da će biti tako. Rekao je u ponedeljak i bit će tako. To su moji ortaci, jebi. Ja se bojim Duleta Pacova. Gluper da je. Ekser! Čujemo se, a?
Aco, sine, otvori. Otvori. Znam da si sad ušao. Ajde, nemoj da se ganjamo. Evo, evo. Ajde. Čekerale, otkud vi? Otkud ja? Pa došao. Znaš, dete, ovo je moja kuća. Ja sam je tebi iznajmio za pare, a ti mi pare nikako ne daješ. Evo već 4. mjesec ističe. Pa rekao, daj da vidim, hoćemo li lepim ili ružnim ovu stvar da raščistim. Nemojte tako, Čekerale. Imam neke probleme trenutno, izvuću se, verujte. Znam. Kako, bre, da ti verujem? Kad ne prestaješ, bre, da me mašeš, bre. Prestani da mi pričaš, nemoj da mi pričaš priče. Vadi pare, dete, pa da se razilazimo. Nemam ja ništa tvoji priča. Čekerale. Mani me toga, Čekarale. Imaš li pare, dete? Ne, Nemaš. ne. A da. Jasno, nema tu sad šta da se priča. Slušaj, u ponedeljak da mi platiš dugovanja za 4 mjeseca i za sljedeći, da ne moram da dolazim. Ja iz Jakova dok dođem, čitav dan mi propadne. Da. I više, molim te da se ne raspravljamo. I nemoj Čikarale ovo, Čikarale ono. Ili pare, ili izdajem drugom. A imam neke. Dobro, Interesuju se. dobro, Čekerale. Hoćete da uđete? Ne, neću. Idem na autobus. Čitav dan mi je propao. Vas. Ajde. Ne. Zdravo. Koliko sam spavao? 20 minuta. Ko da sam knorio 2 dana. Jel došao je mama? Mi smo malo poranili, valjda će i on sad doći. A jel? To je prekrasno. Prekrasno da čovjek ne povjeruje. Ule, evo njega iz takse izlazi. Ćao, Dule. Ćao, Aki. Dule, mogu da te zamolim da mi pozajmiš 200 dinara, fali mi za taksi. Ovaj čovjek nema da mi vrati kusur od 100 eurića, pa sam mislio da... Šta pričaš ti? Ti normalan, bre. Kaki 100 eurića, bre? Blentovčino jedna. Prvo, rekao sam ti da ne dolaziš taksijem na Čuku. Idiote jedan, na šta misliš? Šta sad da mu kažem? Jel imaš ili nemaš 200 kinti da mi daš, da mu dam? Ajde, ćuti, ubiću ti, jebeš i mater, ćuti. Aki, daj mu 200, ne, daj mu 300 dinara. Uzmi 300 dinara, idi kod taksiste, reci mu da ide i da te ne čeka. Si razumeo? Kako ću do grada da odem, brate, ovdje nema šanse da dobijem... Kako ćeš do grada? Pa mi ćemo te odbacimo do tošenog bunara, budalo jedna. Kakav kreten. Vidio je taksista, gleda, provalit će da nešto muvamo, ko već nije provalio. Ode taksista. Jel ode? Hvala, kurt. Što si seo tu je? Kako sad da pričam? Molim? Pa gde da sedem? Pa nazad kod mene. Aha, evo sad ću da pređem. Dobro, ajde, ostani sad tu gde sad, nema veze. Pa bre, nema problema, Dule, bre, da sešću pored tebe. Ostani, bre, Aki! Sjedi tu sad, sjedi. Dobro. Aki, nemoj da me stežeš tako. Si donao kintu? Jesam. Donao sam. Vidi, Dule, fali malo, imao sam nekih nepredviđenih, ali vratit ću ti za koji dan sve. Šta bre nepredviđenih? Kako ti to žvaka ima? Koliko ima? Koliko fali? Fali 100 eura. Ali sigurno ću
Kaki bre 100 eura Pikadili, nemoj da me zajebaš bre, jebote, vidiš ti Aki moj, čovjek se polomio za 100 eura, onaj mali švaba, mamicu mu jebem, nije se počešao za bulju bre za onih 10 soma, koliko dođe on meni, 10 soma? Već 15. 15, brate, daj mu tu polutku, ajde. Evo. I pikac, daj bar ono malo smanji, jebote, vidi na šta ličiš, bre, ne možeš da gledaš na oči, ti normalan, bre, oladi malo, smanji malo, alo, čoveče. Baš sam planirao malo da smanjujem postepeno. Sad imam devojku, pa... Koju, onu siroticu? Još ti nije pobegla s gajbe, a? Ma ne, tu je, baš je volim, zaljubio sam se baš, kao nikada, brate, baš je volim. Neka, ljubav je velika stvar. Ja sam jednom bio zaljubljen u domu u ovu ekseru, vaspitačicu. Ne da sam bio zaljubljen, ja sam drko na nju, brate, 5 puta dnevno. Ali sve to prođe, brate, sve prolazi, ljubav prolazi, bre. Evo, meni sad ostao Aki, on mi je jedina ljubav. Šta kažeš, Aki? Drugo jednoga, ono je taksista. Koji taksista? Šta on radi ovde, jebote? Pikac, sam ti rekao da se ne vraća? Pa da, ja sam mu rekao da ide, tako si mi rekao. I da dođe za 5-6 minuta. Rekao sam ti da ga oteraš, a ne da se vraća za 5-6 minuta, idiote jedan jebote. Ajde, beži sad napolje. I ako padneš ili ako slučajno bude neke frke, ne poznaješ me, jebaću ti mater, polomit ću ti obe noge, jesi čuo? Nemaš problema, bre, Dule, sve u redu, znam tipa, bre, okej, čovjek. Dobro, izađi napolje, završili smo, ajde. Vidimo se. Ajde. Šta je? Ja ću da ti vratim onih 100 eura čim prodam ovo. Ovdje ima pola kila, Ima pola kile, stavi to negdje da se ne vidi, budalo jedna, bre. Ajde, beži sad, isto sve, koji prva 2 puta, zvaću te ja, ajde, briši mi to. Briši. Dogovoreno. Ćao, Aki. Dule, ćao, vidimo se. Ćao. Zaljubljen čovjek. Zaljubljen kurac, narkomančina i diler. Ti si zaljubljen, mamla. Šta je to? A to se i ja pitam. I ja i majka. Šta ti je neki sudski poziv, a? Plava koverta, Pančevo. Pa ovo je za Radmilu? Ma nemoj. Da ti nije majka išla u Pančevo. Se nije ona muvala po Ovči, Borči, po Vršcu i Zrenjaninu. Kola su na nju. Kola u kojoj nikad nije sela. Kako nije sela? Jesam me vozio po zimnicu, šta hoćeš i ti si išao? Jeste, tad i nikad više. Navato sam se straha za ceo život. Takvima kao ti ne bi dao da voze biciklo po livadi, a ne o saobraćaj Velegrada, među starce i decu. Kakve decu i starce, bre, šta pričaš? Kakav je to poziv, sine? Nemoj da mi trošiš ovo malo živaca, molim. Kad si išao za Pančevo? Ne znam, malo zaista, rekao bi ti, znaš da bi ti rekao, nemam pojma. Možda je greška neka, a? Ne, greška je to što smo ti pustili da kupiš kola, što ti puštamo promoliš nos iz sobe. Čim izađeš, napraviš neku pizdariju. Rodoljube, molim te. Izvini. Zašto me zovu na sud u Pančevo? Znaš li? Pa ne znam, pokušavam da se setim, ne znam. Možda Ekser zna, ne znam, njega ću da pitam. Pitaj mog brata lažova. Znao sam da je taj tu negde.
Samo sam čekao kad će da ga pomereš. Ne, živaca za to. Reši ti to sa svojim sinom i njegovim prijateljem, kriminalcima. Ja sam tebi lepo govorio, ali džabe. Kad si umela da ga braniš, brani ga i sad. Idi za budalu na sud. Sine, seti se. Niste možda išli za Pančevo, pa napravili neki saobraćajni prekršaj, tako nešto, a? Pa, znaš, možda smo išli u tom pravcu, znaš. Ali stvarno ne mogu se setiti, mislim, šta je bilo. Dobro, ajde. Jedi, ajde, pa na spavanje. Tata i ja ćemo sutra da odemo da vidimo o čemu se radi. Ja ne idem. Idi ti sa njim, onim njegovim ekserom. Nek vas sve lepo zatvore. Ima je Vara. Ima. Još jedna tegla. Tetka Smiljke, jel da je dobar, a? Odličan je, čovječe. Ja sam mislio da je Rodoljub sve potamanio. Rođe potamanio. Pa je jedan ko vrabac. Ko tić. Babo, kako ide? Evo, brate, lova do krova. A krov do zemlje, a? Ne fore nego ja. O, gde si, brate? Kako je ovo dalo? Evo, pička vatra. Si za popravku, a? Eno ima u buvari na frižideru, a? Stigla neka prva liga. Može linđa, a? Neću, hvala ti, nije mi. Šta ima? Ne pitaj. Letela mi finansijska pre neki dan. Ja pravo za telefon pozovem Srećka. Kažem, batice, pa bio dogovor da se Druker ne dira. Kaže, ćuti, brate, mora. Došao kao neki novi, znaš. Ne jebe nikog. Kao, ako se neko zauzme za nekog, odmah ga proveri, leti iz službe. Još mu natovare muriju na vrat. I njemu i ovome za koga se zauzeo. Kao mora da ih pusti na mene. Jebali su mi kebu. Jebali su mi. Kapiram. Čovjek se tamo opusti, znaš, ono, misliš tebe neće, kad oni onda navale i onda ono, znaš. Mala, daj pići. Šta ćeš pojeti? Daj jedan džek. Daj meni. Ima li eksera, stare babe? Ima. Čujem, počeli ste da radite sa Duletom Pacova? Pazi se, brate. Mislim, svašta čujem o njemu, ono, zipa se. Evo, znaš, tu je eksera, tu tampon zona, ja ga samo pratim, evo te. Kad smo kod toga, ja lovu dobijem u ponedeljak, tako? Vidi, mi nisu ovi zveknuli sa Poreskom, ne bilo nikakvih problema. Ovako, brate, teško da ću moći da ti uletim s cifru. Teško. Rekao sam ti da sam u kurcu, čoveče, rekao sam ti da sam najebo, moram da imam pare u ponedeljak, nemoj da me jebeš. Ko te bre jebe? Pa ti lepo kažeš šta mi se desilo. Mislim, dobit ćeš pare samo... Sačekaj da izađem iz ovog baka, bre. Mislim, pogledaj, jedan čovjek na aparatima. Mislim, ako hoćeš, ja mogu ti dam talo od aparata, to ti nije neka cifra. Brate, tebi koka popila mozak, jebote. Šta ti je, jebote, pre 6 meseci sam ti prodao aparate, ja 6 meseci čekam da mi daš lovu, jebote, ti 6 meseci uzimaš lovu od mojih aparata. Nemoj da me jebeš, hoću lovu u ponedeljak. I kome koka popila mozak? I što si se, bre, ti tu razviko, a? A nemoj maš tim ručicama, nabiću ti ih u dupe, jebote, hoću lovu u ponedeljak. Lepo kažem da mi je bila finansijska i da sam govnio. Uzimam aparate, jebote. Zeli, a ti meni, bre, dođeš za ležarinu, bre, koji ti je, bre, kura? Nosi, bre, jebe mi se. Ko još igra, bre, poker aparat? Marš bre u spiču po razbere u kafu, ovo se bre! Evo mali. Dođi, izađi napred, ja malo u dupe nabijem kad dozvoliš, ču! Idi bre, lepi u kurac, jebo. Švabo! Pa gde si, druže moj Švabo? Za malo te razbijem, čoveče. Malo mi ga popuši. Pa gde si, Švabiću?
prijatelju moj. Devojke je brzo poljubac za švabu. Ajde. Ne treba, hvala. Šta ima, brate? Ništa, evo nešto, neki posao, nešto sam krenuo, pa sam... Jebi ga, beda, burazeru, beda. Ti? Ja, brate, uživam. Svakog prvog pokupim kirije od onih gajbi u Makedonskoj, odem lepo do Ćaleta, odnesem mu cveće na grob, odem i do druga Tita i njemu se zahvalim, što ne moram ništa da šljakam, razumeš? I malo tu s omladinom se družim. Nego, kaži mi, jel ima negde onog eksera? Treba mi je nešto, mislim davno. Evo ga, sad baš idem kod njega. Puno ga pozdravi. Osim ako nećeš malo sa nama, a? Ne mogu, hvala ti. Aj, čao. Pazite, devojke, džukele ovo. Ćao, švabezi, pazi, sad si se izvuko za batine, ali sledeći put, trči. Šta bleneš, drži. Stajo! Ček, poker aparati, šta je? Jebi ga kao, bila mu je finansijska, jel? Aj znam. Jebaću mu kevu. Jebaću mu kevu, i mu zapalimo one čume z njega. Znači, u ponedeljak ništa od love, a? Jebi ga, ništa. Stavi, evo. Ajde. Dobro. Tvoj ortak, a? Ortak, pusti. Tvoj prijatelj, Lavčina, neće te zajebe, a? Budela je. Kreten, lažo, bre. Kao? Ima još toga, a? Ima još jedan tur, ajde. Jebi ga. Rekao ti Dule da dođeš kod njega. Dule, gde si, majstor? Šta kaže? Ništa. Kako ništa? Sad ti rekao da je dovedeš ovamo. O, poštovanje, Dule, poštovanje. Otkud vi u ovom eminentnom lokalu? Kako to misliš, otkud mi? Šta kao, ja nisam za ovakva mesta, šta kao? Ti dođi ovamo, sedi ovde. Sedi ovamo, bre, pička ti materina. Da čujem, šta kao, ja sam neki ljakse, pa kao, ne mogu da dođem u ovakav lokal, a? Ne znam kako se ulazi, gde su vrata, objasni im, molim te. Ne bre, Dulence, nego, nisam te viđao ranije. Pa nisi me viđao zato što izbegavam da budem s takim ko što si ti u istim prostorijima, pička ti materina, bre. Ajde, beže, te ne gledam. Vrš! Čekaj, bre, Dule, pa ja sam te uvek poštovao i cenio. Nemoj da me ponižavaš ovde pred ljudima.
imam ja valjda neki svoj ponos. Šta si rekao? Ti imaš neki ponos. Što rekao? Ja imam neki ponos. Pičko jedna smrdljiva, kako te nije sramota, bre. Guraš mi jezičinu, bre, devojci uvce. Guraš joj, bre, belo u njonju, bre, pička ti, materina govneno, smrdljivo. I ti meni pričaš o nekom ponosu, bre, pičko, smrdljiva mamut, jebe. Nemoj, šefe, ubit ćeš ga, njega, švabu, mamicu mu jebem, obe noge ću da mu polomim, bre. Pičko jedna smrdljiva, zaklaću te, bre, govno jedno. Pa ne možete vi s Duletom se zajebala ste, bre, pusti me u redu. I severe neka cava, bre. Šta ti ovo belo? Ovo turaš u njonju, a? Trenutak samo, to je za mene. Sad ću ja da ti tugnem nešto drugo u nosordu. Moju karu, da vidiš malo kakav je taj rad. Govno jedno, zaklaću te, bre, pičko smrdljiva. Ti ćeš meni da kidaš živce, da me provociraš, bre. Mamicu ti jebem. Izdava materina svima. Ti sedi tu, štaš da popiješ? Neću ništa. Aki, dovedi one devojke ovamo. Sad ćemo malo sedimo ovde pa idemo dalje. Djevojke, izvolite. Dođite, devojke, dođite slobodno. Sad ćete vidite šta je zabava. Kad Čikadule napravi zezanje. Mamu vam jebem svima pedersku. I ti ćeš da dođeš na red nosati, ne brini se ništa. Šta ćeš da popiješ, pitao sam te? Ništa. Popi bre nešto. A boli me kurac. Opa, Jack, odakle ti lova? A uzeo sam od onog idiota, evo. Znaš, koliko me iznervirao? Kreten jedan, evo. Jo, kakav bagra živi u ovom gradu. Dobro je ovaj grad i opstao. Kaka stoka hode njegovim ulicama. Samo smo mi fini. Nismo fini. Ali nismo baš ni toliki ološ. Ko što se priča. Ne. O, ponovo pušiš. Šta je, kakav je to sud u Pančevu? Za čega? Sjećaš se ono, kad smo imali one Palome Picasso, kad smo terali Mikijevom, onom Čaletu i Duletovom ortaku u Pančevu. Ne, brate, kad? Čuči, ja si ti osenilio jebote. Posenilio se, kaže? Dobro, posenilio se. Ti ko Dule počeo mi pričaš kako se kaže, otkud ja znam. Kad je, evo te kako? Pa sećaš se bre, Paloma Picasso u Pančevu. Da, ona Murija kad nas je zaustavila. To, kad nas je Murija zaustavila, sećaš se, ti si ostao u kolima, ja sam otišao kod njih jebote. I rekao sam im da moja keva drži parfumeriju i da su to njeni parfemi. Pa jebi ga. Rado drži parfumeriju. Pa šta da kažem, čoveče, razumeš, to je ono, bez veze. I oni su sve popisali, ja kažem, ona će to doći da pokupi, to on je sve u redu i uzeli sve podatke, jebi ga, i sad je jure. Si je rekao što ide u sud. Pa kako da je kažem, ne, ja smijem da je kažem, da je kažem, čoveče, ne bi preživela, jebe. Strašno. Bravo. Sina, kad rođa krenem i skače po grbači, bit će uživanje, evo te. Znaš, koliko on tebe ne podnosi, evo te? Stvarno? Šta sam mu ja krivi? Kvariš mu sina, je. A, to. Ja rekao sam mislio nešto novo. A te kad se vrate iz suda, mogu se selim s gajbe odmah. Samo nemoj kod mene. Ja mogu samo sam da živim. Kad si lud, da ti s tobom da živim, pa jedva ti ovako trpim, ne? Šeš da reći Duletu pacom? Nemam pojma, evo. Smislit ću nešto. Morat ću ga prebijem. Koga je? Duleta, mnogo se utrpao. Neće imati izbora. Beš, pa te zajebanje, pusti ga u pičku. Znam, ali ne vredi. Pomisli da je faca, udara na svoje strane, utripao se. Morat ću ga prebijem. Kapiram. Lep je ovaj grad, a? Dobar je ovaj Jack, hoćeš? Neće mi pio.
A uvalio sam kevu u frku, jebote. Baš mi nekako lepo. Kako? Jes lepo. Pa ne, moraš toliko da se mackaš. Ne ideš na svadbu, nego na sud. Rodoljube, molim te, prekini. Nemoj da se istresaš na mene, evo ti ga sin, zbog njega ćeš da robijaš. Ručak ti je u rerni, mi ćemo, čim se ovo završi, mi ćemo nazad. Ako nas puste, sine, znaš, ako ti puste roditelji, ako nas ne puste, ti ćeš da umreš od gladi, jer neće biti mamice da ti sprema papicu. Rodoljube, smiri se malo. O, gospodin govori. Pa to su neke lake droge bile sinoć, čim ti nisu uništile centar za govor. Gledaj, sine, da drugi put budu neke teže, da ti sasvim isprže to malo mozga što ti je ostalo. Ajde, idi, oblači se, ne laprdaj više. Juri, pa što nas on ne odbaci? Ti nisi palio auto od zimus. On će da vozi, jel? Jel on vozi? Onda ja ne idem. Neka on vozi. Ma, molim te, mislila sam lakše je njemu da nas odveze. Pa ne zna gde se nalazi. Ko zna šta je konzumirao sinoć, kakve gljive, narkotike i šta ti ja znam šta sve ne. Nema pojma gde je nesrećnik. Sine, ajde, idi, lezi. Idi, molim te, spavaj malo. Molim se. Samo nek ide, nek legne. Ja mogu da ga gledam kako se prenemaže. Ja sam u njegovim godinama spavao go na snegu. Bavio se sportom, trčao. Ceo dan provodio u biblioteci, čitao knjige, jurio ženske. A on, kad si njega videla s nekom ženskom prijateljicom, devojkom? Ceo dan provodi sa onim njegovim šafn cigarom. Mama, prekini, molim te. Znaš šta oni rade? Ispod 18 sam trčao na 100 metara. I to ne u patikama, ne, nego u teškim zimskim kožnim cipelama. Ej, samo se ti kliberi. To je bio rezultat, Majkoviću. A ti, imaš 2 steka, ne možda napraviš, da treseš nosom ovo patos i to ti nosem. To ne znam odakle mu taj nos. A roditelje šalješ da su to umeš, za to si majstor. Ajde, kreni, jesi ponao ključeve od kola? Naravno da sam poneo. Sine, idi, lezi, odmori se, molim te, i nemoj nigde da izlaziš dok se mi ne vratimo. Nemoj posle da te tražim negde po Beogradu kad dođem. Pretraže si me čuo? Jesam, bre. Pa poljubi dete. Ajde, sine, idi, lezi, odmori se. Ajde, Ko da nas šalje u balju koviljaču, a ne na sud. ajde, izlazi. Moramo da stanemo. Dobro, i onako nam je nestalo benzina. Pa smo sipali kad smo krenuli. Tu sam ti lepo rekla da naspeš pun rezervoar, da ne cicijašiš, da ne mislimo da li ćemo da stanemo na... Pun rezervoar je opasan. Zašto da se vozim na punom rezervoaru? To je kao da se voziš na bombi. Zašto se vozim na bombi? Evo, onako ima pumpi na svakom koraku. To mi je i bio plan. 2 puta sipam do Pančeva i taman. Evo, vidiš znak, pumpa, 200 metara. Gledaj kretera, zamalo da nas udari. Pa kad se vučeš po putu ko da voziš konjsku zapreku, stisni malo taj gas. To kad se ti i tvoj sin budete vozili, onda divljajte koliko god hoćete. Ja vozim po propisima. Ovde je 50 km ograničenje na ovom delu puta. Evo, aj skreni ovdje. Skreni sad, eno tamo ima prazno mesto. Vidim. Hajde. Dobro. Jel ti treba nešto? Ne treba, ajde požuri. Drugi put će sin da te vozi. Izvinite, a koliko ima do Pančeva? 10 kilometara. Aha, sipaj... Čekaj, ako je 10, to je onda... Molim vas, sipajte pun rezervoar.
Da ti treba novac? Ne, imam. Sipajte pun rezervoar. Torbu, gospođo. Pardon, izvinite. Kasno. Pa dobro, samo 10 minuta, nije to ništa. No, nije to ništa, moja Radmila. Kako nije ništa? Dobar dan. Dobili smo poziv za supa. Samo trenutak. Evo ga. Evo, izvolite. Izvinite, jeste vi Radmila Švabić? Jesam, da. Vi ste, milo mi je. A ovo je vaš suprug? Jeste, Rodoljub Švabić. Milo mi je Rodoljuba, milo mi. Ja sam advokat Anastasijević, znate, Trifun Anastasijević. Da vas upoznamo, ovo je Ružica Sinđević. Možete me zvati tetka Ruža. A ovo je gospođa Rada i gospodin Radovan. Rodoljub. A da, Rodoljub svakako, izvinite. Vi znate, stvarno, ne znam o čemu se radi. Mi smo, znate, mislili da je nešto ozbiljno, nešto... Pa jeste ozbiljno, znate, i to je veoma ozbiljno. Evo vidite, pre nekoliko meseci umro je moj klijent. Ruža, koliko ima? Ima 1, 2 meseca? 3 meseca. Evo vidite. On je ostavio i svoj testament. Vidite, u tom testamentu pominje se i vaše ime. Jeste vaše ime, samo vidite, tu je jedan mali problem. On ne kaže da ste vi Radmila Švabić, nego kaže Radmila Gazdić. Pa to je moje devojačko prezime. Moja mama je Gazdi, znate. Ali onda se ona preudala i eto, tako, ja sam u stvari zadržala to njeno prezime, a nisam uzela do... Izvinite što se mešam. Hoćete vi nama da kažete zašto ste nas zvali? Mislim, mi smo došli iz Beograda, ne znamo šta je, našli smo se u čudu, ne dobijamo često poziv na sud. Hoću, sve ću ja vam reći, polako, samo imajte malo strpljenja, Rodoljube. Evo vidite, vaša supruga, Radmila Gazdić ili Švabić, kako hoćete, je naslednica ukupne imovine mog klijenta Svetozara Toze Stefanovića. Njoj pripada kuća sa okućnicom, ostala imovina, a na računu je bilo nešto novaca, ali je to sve Toza razdelio sirotinji. Izvinite, vi ste, mislim, čovjek u godinama. Da. Da to nije neka šala. Mislim, kako nasljedstvo. Je to neka nameštaljka. Nemojte da se šegačite stavno. Nemojte, molim, kakva šala, nema govora ni o kakvoj šali. Evo ovdje je testament, ne znam gdje. Tu sve lepo crno na belo piše. Meni ga je Toza izdiktirao čiste pameti i slobodne volje. Zašto ja? I ko je on? Otkud... Meni ovo ništa nije jasno. Znate, ni meni nije bilo jasno kad mi je to diktirao. On mi je samo kasnije rekao da vas nađem kad on umre. Nemojte, molim vas. Je li imao neke dugove? Da mi uz tu kućicu ne dobijemo i nekakve dugove. Znate šta, ja to ne nameravam da plaćam. Kakvi dugova? Molim vas, Toza i dugovi. Toza nikada nikome nije bio dužan. Ja to ne mogu da primim. Ja ne znam ko je taj čovjek. Ovo mora da je neka zabuna. Ja nikad nisam čuo za to, gospodine. Pa nisam nikada znao ni ja za vas. Znate? No, da se vratimo na stvar. Vidite, Toza je živeo u Baranti. Njegova kuća je u sred sela. Znate, nije to nikakva kućica. Kako vi kažete, to je kuća, kućerina, sa okućnicom. Vidite, ja sam živela sa Tozom punih 50 godina. Lepih godina. Toza je bio jedan divan čovjek, dobar, radan. Vidite, on vas nikada nije spominjao. Ja sam za taj testament čula od advokata, ali Toza je bio mudar čovjek i nije slučajno što je sve vama ostavio.
Možda bi vi mogli da pitate vašu majku. Moja majka je umrla pre par godina. Ništa meni nije jasno. Da mi ovo odložimo za neki drugi put, mi ćemo da nađemo advokata. Čekaj, Rodoljube, čekaj. Molim vas, vi u stvari hoćete da kažete da je taj Svetozar, da je on znao kako se ja zovem. Jeste, znao je on i vaše ime i vaše prezime. E sad, moram da kažem da nije znao za ovo drugo vaše prezime. Švabić. Znači. Švabić. Ali je znao ime i prezime vaše majke, znao je gde ste živeli i nemojte da brinete. Vi ste ta žena, vi ste naslednica, kuća je vaša, nema tu nikakvog spora. Shvatili smo. Dobro, idemo raditi. Doviđenja. Doviđenja i... Deco moja, dođite da vidite kuću. Hoćemo. Ja sam stara, neću ja još dugo. Toza vas je sigurno mnogo voleo, nemojte da ga zaboravite. Ja živim u Barandi. Čekat ću vas, dođite. Doći ćemo sigurno. Sretno putovali do Beograda. Srećno, srećan put, srećno. Šta ovo bi, Radmila? Ne znam. Umesto zatvora dobismo mi kuću, a? Da nije znati šta je sad stara zakuvala. Moju majku nemoj da diraš, 100% ti rekao. Ne direm ja nju, dirao na mene. I to je neko njeno maslo. Šta se žališ, dobio si kuću. On kaže kuće. Dobro, fino je to. A šta ako ja neću? On mi je daje, a ja neću. Ama nije on tebi ni ostavio, nego meni. Dobro. Onda ja za nju neću da znam. Nemojte posle da mi kukate ti i tvoj sin ako upadnete u neke probleme. Treba se plati dug ovaj, dug onaj, da se renovira, da se krpi. Obilije, ganjaj ovo, ma neću ništa znam o tome. Si lepo rekla, kuća je tvoja. Tvoja? Onda ti je brini o njoj. Si ti nakrivo nasađen da Bog sačuva. Sad ti je krivo što je on kuću ostavio meni, a ne tebi, jel? Pa nije te znao, čovek. Tebe znao. Ajde, lepo si rekla, kuća je moja, ako je tvoja, tvoja je. Ama kuća je naša. Moja nije i nemoj da mi je pominješ. Pevaj. Ajde, uzbilji se. Dobar dan. Izvinite, jel slobodno gledati ovu lepotu s te vaše klupe? Molim? Jel slobodno sesti? Jeste. Sedite. Hvala. Kako vi stojite s rodama? Mislim u Beogradu. S čime? S rodama. Imate li rode u Beogradu? Pa sad... Nisam ih baš viđao ovih dana. Mislim da smo tanki s rodom. Au. Pa kako onda živite? Ko? Ja kako živim? I vi i Beograd. Kako živite bez roda? Ja ne znam šta vam kažem. Meni se čini da je isto. Koga briga? Ovde se gine svaki dan. Ljudi gube glave ko vrapci. Koga briga za rode? Koga briga? Pa da. To je sve zato što ste oterali rode. Jeli? Nisam o tome razmišljao. Možda.
svakom slučaju, ako se vratite, dobro ste došli. Idem ja, vi uživajte u pogledu. Hvala vam za klupu. Nema na čemu.